friend. Kaj misliš, ovoga. kresnem muda od muda, hoću onak dobit vatricu onak. A zavisi ono koliko ono, Inercija. koliko vrlo jako je, da li su ti teški u kamen, a možeš samo onako... To je September 10. 11. Da. Kako je 11? Dodo. Da. Kako To je je September 9, to je 11? 9. Ne znam engleski, ne znam ni hrvatski, frajeru, znam po broju. Kaj sereš ti? Znam ja isto po broju da je 11, debilu. Znaš kako su mi sise narasle? Greg, još tu smo. Damn, Je kamera. gdje je kamera? Ne krivim Na stage-u. malo djeto ćeš pakati ono Hensom, stari o čem pričam. Aj ti odi u zamku! Dečki, imam pitanje za vas, znači sad morate iskreno odgovoriti. Da. Yes, I'm letting it crust for 2 weeks. A da, ja sam već ponadao, rekao Sofki dođi doma sam sam. Šok. Porskin roleplay? Molim! Okej. Ukreću ti nevedno starizić. Ne. Da. Ne možeš ukrasta na kemi uvijek već ukra. Sorry kaj ste čekali, vratit ću ja vama svima ispod stola, sad hoćete to oralno ili manualno, meni nije problem.